Rukometašice Bekamenta Vukovičke banje sinoć su u okviru petog kola Arkus lige pred oko 400 gledalaca u sportsko-rekreativnom centru Šumadija savladale do sada neporaženu ekipu medicinara iz Šapca sa 28-24. Posle početnog vođstva gošći, Kneginje su u 20. minutu došle do prvog izjednačenja i u tom ritmu nastavile do kraja susreta. Za najboljeg pojedinca susreta proglašena je Zara Garović iz redova Bekamenta, koja je pet puta zatresla protivničku mrežu, dok je najefikasniji igrač susreta Ana Tomković iz redova medicinara sa 7 pogodaka. Na konferenciji za novinare koja je održana nakon utakmice, Una Obrenović, rukometašica medicinara, čestitala je Bekamentu na pobedi i fer i korektnoj igri. Želela bih samo da čestitam devojkama iz Bekamenta na pobedi i na fer i korektnoj igri. Mogu da kažem da smo mi spremale smo se za ovu utakmicu, želele smo, ali u nekim trenucima presudilo je iskustvo i nama je falilo i tog strpljenja, što naravno dolazi sa iskustvom. Ali mislim da smo pružili dobar otpor, naravno nama je da još radimo, da popravimo greške koje su bile i to će valjda doći na svoje. Bojana Gatunović, rukometašica Bekamenta Bukovičke banje, pre svega svojoj ekipi čestitala je na 2 osvojena boda, a ekipi medicinara na izvanrednoj borbi. Pa pre svega bih želela da čestitam svojoj ekipi na osvojena 2 boda i ekipi Šapca, to jest medicinara, na stvarno fair i korektnoj borbi. Prikazali su jednu izvanrednu igru, jako su mlad tim i ima tu dosta i prostora da se radi i da napreduju. A što se tiče nas, mi smo se stvarno trudile, to jest rezultat, jako je malo golova dato, ali smo promašile dosta zicera i to moramo ispraviti, jer nas u subotu očekuje jako teška utakmica, to jest za vikend, dvije jako teške utakmice u Eurokupu. Mi se pripremamo za to i to je to. Jednostavno, ovo su za nas jako velika 2 boda. Ekipa Šapca je ekipa koja je u vrhu tabele i koja će se sigurno boriti, imaće prostora i borit će se sigurno za play-off. Na konferenciji za novinare govorila je i trener medicinar Sandra Koloković, koju je odlikovala upornost u vođenju ekipe do posljednjeg trenutka. To je odlika svakog trenera. Zamislite kad bi trener odustao, šta bi onda radila ekipa. Naravno da sam tražila rešenja, htjela sam da se izmerimo sa najboljima u našoj ligi, da vidimo gde smo, nastavljamo da treniramo. Milo nam je da smo prikazali u jednom periodu jako dobru igru i da smo se približili. Naravno, iskustvo ekipe Bekamenta i kvalitet u ovom trenutku je na njihovoj strani, tako da nama prestoji da treniramo. Želim našem predstavniku, Bekamentu i ostalima, ali evo posebno vama, plasmanu u sljedeći krug i da na pravi način reprezentujete srpski rukomet. Naš naredni protivnik Vojvodina, to je fokus za nas, kući igramo protiv ekipe Vojvodine koja sada nema bodova, ali jedna izvanredna ekipa sa izvanrednim trenerom, tako da spremamo se baš onako žestoko. U stvari je nama ekipa Vojvodine ona što je bila fokus, a ovo nam je usputno bilo da odigramo dobar meč. Moja ekipa imala je više sreće u večerašnjem meču, spremali smo se za Islanda, mislili na medicinar, rekao je na konferenciji za novinare trener Bekamenta Saša Bošković. Pa mislim da je početak sajde drugog poluvremena i par vojka kad je izašao malo na 5-1, tad smo možda malo poremetili igru medicinara, međutim mi smo se spremali za Islanda, mislili o medicinaru, teško je to kad igrate, za vikend igrate jednu ozbiljnu evropsku utakmicu, igramo sa ekipom, sa reprezentacijom, u stvari, ajde da kažem, Island koji pobedi našu reprezentaciju, a to je praktično, devojke igraju, dosta devojaka igra u tom klubu i bit će nam jako teško. Medicina je došla u jako nezgodnom trenutku, ja sam to znao, ovo pred, da će oni da daju najviše što mogu u ovom trenutku. Mislim da smo imali večeras, ajde kažem, malo i više i sreći i da smo pobedili. Jako mi je bitno i drago da večeras se niko nije povredio, nas očekuje, imali smo puno pehova i prošle nedelje i na treninzima, izostanak par igračica, ali moramo da se spremimo za vikend, čekuje nas ozbiljno jako. Još jedno čestitke medicinaru i želja medicinaru da ide u play-off. Bekament je ovom pobedom od medicinara preuzeo drugu poziciju na tabeli. U subotu i nedelju od 18 sati u sportsko-rekreativnom centru Šumadija rukometašice Bekamenta igraju 2 utakmice Evrokupa sa ekipom sa Islanda.